Ja sam Nikola i danas ćemo nastaviti da igramo Angry Birds cepi. Znači ja ništa neću raditi između epizoda. Znači radimo sve u epizodi. E sad da vidimo šta omažava. 75 plus. Pa naravno da ću uzeti samo sve zalagovalo. Tako. Idemo sad na level. Ja, normalno. Došlo je istina. Malo sam bolestan pa će mi biti drugačiji glas. I da, verovatno ste primetili da sam obrisao sve videe sa Milicom. To je jer više njeni mama i tata ne daju da se ona snima, pa se sve obrisao, a kanal se još zove Nikola i Milica jer neće da mi se promeni. Mislim, ja ono nema, mi je drugo, ima li nešto, bukvalno nešto. A zato se sad zove Nikola i Milica i bit će Nikola i Milica da ne bude htjela. I to mi jako nervira. Da. Jer sam sad samo moj kamer. Pa ne znam o čemu da pričam, ne znam što, ne znam o čemu da pričam. E da, pred dvojkom u komentarima koji još igrice da igram. Igrice koji zove Tap Tap Da. Sad ne znam je znate što se radi u toj igrici. Instalirajte, znate kako je cool. Znači recite da ste vi jedna... Znači šta? A da biste neko zvukne. I onda imate jedan put i kad dođe strelica morate još stisnuti da biste skrenuli. I tako osvajete do drugog nivoa. I onda osvajete životinu što ste veći nivo, a osvajete veću životinu. I onda tako idete. A na svaki level po malo ubrza. Tako da ja sam 83. A ima tri sveta, a jedan svet ima 1000 levela, tako da ja sam 83. Tako da ne moram da ću peći te igrušu. I world A. Tako ima world A i B i C. Pa mi recite, ovo ja to da igram od prvog, pošto je meni jako zanimljivo. Ovo sam tu životinja, moja drugarica je na 127. Do sad je možda i više. Pošto je to bilo možda pre nedelju dana. Tako ne znam. Mislim, da, pokazao sam vam je. Pokazao sam vam igricu. To je ona igrica što sam snimao u 6 aplikacija. U to je bila ta Tap Tap Dash. Mislim da sam onda tamo rekao Tip Tap Dash. Ne znam zašto, ali ušte mi je u glavu Tip Tap Dash i reklama je. E, mogu li da je skipujem? Dobro. Idemo sad dalje. Idemo na ovom. Znači kad je udari ovaj crveni, on mi daje da ima slabiji uda. To što mogu da primetite. To malo ću više da hoće. Četvrtko da je rešta. A kad je on ima da je da ima jak uda. Znači ja ću sebi da ošto bi ima da ima tišći. Tako. E da, treba da ostane još dve ptice, koje su jako dobre. Ima jedna što je crvena, ima jedna što je crvena, ona eksplodira, jer vela onda svi imate. Zašto ja to radio kad letala? Gledajte sad, ovo mi sad ih napuni. Ne moram baš se tako jako da iskoristujem ono moć. Da mi ne bude to. Ovo je zato. I ovo nestane. Ne, sad nestane. I ovo ću sad da još malo, da mi ga sađuje.
tchau. Um spaceman. E dar uma vez. Agora que vocês aqui estão, e uma jedna, verujem da svi znate ono, ono tri plave. Ono tri plave. Jako su dobre. Nije što je radim sa kolonom. Inače u školi jedu moj druga. Jedu moj drug Vlada, još utro drugu. Nekako na 13 godina, ispala mu čašicu iz kolona. Sam se. A bukvalno sam se naježio. Da li ne pričam. Čašica na kolonu mu ispala. Ja, joj je stavio pred vrata. Znači ne staja. Čekaj, da, čest. Čest. Češalj, neću češalj. Hvala sam oči češalj, ali sad neću idem tamo dole da bi to radio sa češljem. Pa da, i... Inače, tako idete ovaj ceo svet u krug i onda dođete do... Šta je ovo? Da, i onda idete u krug i tako se ovo tamo gore tvrđe. I onda se bojete će... Tako bojete ljudi. Pa da, mislim da ćemo ovu igricu do kraja preći, ali to će trebati možda 50 epizoda. Ovo je tek, ja mislim, četvrta. Ali dosta smo mi uradili za 4 epizode, ja mislim. Ja uopće mi je nis. Idemo da je to jako ubora. Idemo sad na ove tunele, ali mi sad pašto ništa nema. Znači mogu nema i jako su slabi. Ja nisam vidio ono gore da imamo ove tri. Ove tri svinjice, evo da je to gore. Evo, skrum. Pa sad smo tu jednu. Idemo sad oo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 
É o mão do Brasil, é o muito yama cast. Mãe, 3 yama cast. É o gatão, bomba. Tá bomba. E o apete se faz aula, agora vai local e óbito, né? Bom, yama cast. E vamos sair pro cast, da vidimo što ona radi, što ona može da radi. E da. I recite mi da igram još neki Angry Birds. Ima jedan Angry Birds Go, znate kako je cool. Šta sad? Nemoj da... A ne! Ne trošim ovo djavole. U 81 energije. Da vidimo šta može, dobro, me to ne zanima. A šta je to? Šta je ovo? Hoću to, hoću to. Zašto ne mogu to da uzmem? Nije fair, nije fair. Dobro, ovdje mi je ovaj sad dao. Da vidimo šta on, kakve on te ptice ima. On ima jake ptice. Da, ima jake ptice. Imamo, da vidimo što ćemo dobiti. Fashion. Može, ajde. Plus 11, što da ne. Pa da. Ajde, vidimo što. Idemo dalje. Ajde, sad vrati u borbu. Kako mrazim kad su ovako velike pauze. Da. Sad, verovatno, idemo da oslobodimo ovog crnog. Mislim da bi trebalo da pticama dajem imena. Pa, šta je ovo? Neću. A mi napišite u komentarima kako da se zovu ptice. Koja boja, koje ime i tako. Tako da vidim koja je imena. Jako mi iritira, mislim da sam to rekao, to što ne mogu da promenim ime kanala. Čim bude moglo... Sam ja to upravo uzeo snimak. Jesam, za iPhone. Ali tu će biti skip. A nije za iPhone, nego... Ama nije bitno. Bitno je da smo mi prešli. I da idemo dalje. Ajde, u sljedećoj epizodi ćemo osvojiti tog trna. Ovi su jako jaki, valjda, tim ima toliko puno. Pa nisu toliko jaki. Samo su ovi tu sa ribom jaki. Ali nisu ni oni. Nisu baš nešto ni oni. Tako da ćemo njih lako da sredimo. Vjerujem. Pa da, gotovi su. Gotovo. I kraj. Jajda. I opet su zalogovalo to. Još. I još ovaj tu. Što se vrti. Roll, kako se ovaj zove, ne znam. Spin, da. I ljudi, to je bilo to za ovaj epizod u Angry Birds. Ne zaboravite da ostavite like i da mi kažete kako da se zovu ove ptice. Da im dam imena. I to je bilo to za ovaj epizod. Ćao!